Ma, pa dobro, od imaš... čoveka i reč, tako kaže naš narod. Ima kod Bore lepinjice, brate, male, one lepe, znate? Ko je Dragana Stanetić? Dragana je jedna devojka, super, likčina, kraljica. Koja te podržava, ja? Carinica, da. Ali to, nije ono tipa fan, nego je car, likčina. Kemez! Da, nije ono ludak. Ono, na carini radi. Čemo se presvučamo pa da pušim. Da. Boro, daćeš mi par onih kajzerica samo. Par, kesu mi samo stavim. To je to? Naš čiju čestitku treba pročitati Tamare Marić? Tamare Marić, ono crvena stolica? Da. To je ona? Da. I sjećaš, se ona s tebi javila na Sarajevo? Ovo je top. Ovo je nešto nešto. Šta ste bili sam? Sarajevo. Da, Sarajevo ste bili. Sarajevo. Ovo je mnogo dobro. Gris. Od 96. godine što je Srpko Pano. Ne znam. Da. Gde da sakrimo? Dobro. Njem ja. Sada sam ja. Jaj. A ja ću jedan ovaj, ja? Gotivili smo se strašno. To je to. Kad smo bili u... E, ladno Sarajevo smo bili zarad. Pa nema neku rodinu tamo. Šta ti misliš, jel ima šanse neke? A šta mi kaže Matej Mlađe? Eti pala ovoga. A šta mi kaže Matej Mlađe? Da je mnogo gora istina i da ne bi mi ona napisala svoju čestici i da trebam da mislim svojom glavom. Da je ljubi? Svojom glavom da je raskinula, ali da nije s tim dečkom, da ti nije izdala i to je to. To ti je istina cela. Ja da sam na tebe smrtno jutro, na dečka mogu. Ne bi postala čestica. Nikad u životu. Ni čestica. Kurac, da li ćeš da misliš? Šta? A, da, zato što ljudi pričaju ovdje koji ne znaju ništa. Unutra ste 10 meseci, brate, mi je onda ovako tako ko ne znate dve pola. Da. Ti si dobro vrenuti. Držiš se to po svoje mere. Sad ja ti kažem, brate. Jedan stvar je jako bitna. No, to će veriti. Da. Ona ti je kroz jednu... Nemoj, Taran, uvo da mi se dereš, bre, jebote. Tara, ko da imaš 15 godina? Jebote, šta ti je pričao s ljudima? Pričamo sa njom, ti graš da vrišti. Pa nije isto. Znaš šta ja mislim? Jovana, ja da sam na mog dečka smrtno ljuta, bole me kurac da mu pošaljem čestitku, pa nek ljudi misle da nije i sažaljenja, da je i sažaljenja, da sam naša... Ma jebe mi ljuč! Bole me kurac, ne znaš? Ne zanimaš me, ne zanimaš me cijela ta priča. Nije istina ono što se priča, bole me kurac da li ćeš da veruješ. Ona želi da ti... Ona koguda je ljuta u čestici, želi da ti pokaže da si ti retar koji si istripao. Kapiraš? Da. Znaš, jebala ti je majku, ali ti je stavila do znanja da si ti retardirana. Da to nije tačno. PC, čoveka koga spominješ, nema. Evo ti si realna. Pazi, ti i ja smo imali na osnovu mojih informacija što su stigle ovde. Pritom nismo imali karantini ovde, ni mi nismo imali neke sad informacije da čujemo ko što je bilo Kendijev rođendan, pa znate ono. Milice! Realno jeste, Jelena, na primjer, Jelena je uvek bila tu, znaš, sa strane. Ali ti, realno smo mi, brat, imali pravo da pomislimo tu, imam pravo ja da budem ljuta. Po informacijama koje sam imala sam pomislila logičnu stvar, iskreno. Da, i ja isto. Ja nisam verovala da je ono sam. Ali dobro, ali ja jesam, evo iskreno ti kažem, iako nije u emotivnoj vezi, smeta mi to. Jako nije u emotivnoj vezi, da, mislim da treba da ti učini uslugu, ali ne da moraš... Ali je problem što smo mi shvatile kao da jeste i onda, aha, ona ti je pričala tim tonom zbog toga. Ali opet, iako nije, ne treba s njim ona da se druži, da boravi. Kako nije za ove 2,5 godine? Okej, učinio ti uslugu, to je to. Nema paparacu, lo, vodite na knjigu i to. Ja ne znam šta je istina. Znaš šta je ona rečenica od Ljube, kada izađeš surova, realnost će te zveknuti. E pa to, možda je nešto 15. Kapiram da nam fali jako bitan deo priče, kontaš? Bitan, bitan. Ne nagađanje, nego neka informacija. Ja bih najviše volila da me ona sačeka u finalu, da sednem ovako, da naručem pivo, burger, da sednem kod nje. Najviše od svega mi se sviđa kod nje što ti je kroz par rečenica toliko toga rekla, a pritom nije bilo ono, ej, ova situacija, to i to, da sad piše referate. Nije klipo ne poznaje u dušu. Mene mame na čestitka, sve i kad je mama napisala na kraju, kako se zove, žurim da napišem čestitku, Sanja čeka ispred. Znači, meni je jasno da je ona bila, pošto su moji sami, moj brat je budaletina, razumeš ono, niti radi ništa, znači ona je, ja znam da ona brine od njima, da ih okrene, ali imate para da donese, da ovo, da ono, veruje. Pa to ona je tu, znaš, tu je. Školiko to cenim, ne bih volila takvu osobu nikada izgubim, brate. Matora, meni je jedna stvar,
od onako... Molim produkciju, pozvi s kumom mojom Marinom da mi obezbede. Sve ono što sam ja mislila, to je tako. Šta? Šta? Je cigaraš. Sve ti se prvi, oni... Krčak! Šta sam ti ja napala u Urbi Roberu? Da. Krčko! Zašto spavaš? Da te ne poznajem. I da ne poznajem Sanju. Nikog, znači ne znam vas. Kako da odmoriš bez mene? Svu krivicu bi svalila na tebe. Sad ti to najiskrenije kažem. E sad, obzirom da poznajem tebe, da sam ispričala neki deo priče, ja nekako, moj zaključak je Sanja je ovdje takav džek ispala. Jeste. Sanja nije sa bivšim. To je ono što ja sam negde... Ja sam samo, znaš šta, ti kad si to izjavljivala, ja sam gledala u fazonu, znaš je bolje od mene. Da, ti su li bila ono sa strane, ti nisi tela da... Ne, ja sam bila u fazonu, daj da je prebolimo. Da. Daj da rešimo problem. A sad srž problema ne znam jer je ne poznajem. Ali, ispala je takav džek, tu postoji verovatno. Znaš šta, ona će sve ovo tvoje razmišljanje od po tipa 15 sati dnevno što ti razmišljaš kako ona sa bivšim, što onda je vozi tu i tu, što ona njega da zove. Ona će ti to verovatno u jednu rečenicu objasniti da ćeš ti biti u fazonu u pravu si. Znaš, kapiram da si istripovala najstrašnije što se tiče tog bivšeg, tog njenog kog je zvala za te da je vozi tamo vamo. To što ti čuješ na snimku da neko lupa u kuhinji. To mi je katastrofa. Da, da, to je, to jeste ta... razvijanje filmova, to si pravo. Najstrašnije. Ali dobro, ne krenim te, jer to je emocija. Ali, to je emocija radi. Znaš kada ono... A stani samo ovo da ti kažem. Ovo. Nije ti jedna osoba rekla i to ti ne misli ovdje jedna osoba iz zadruge. Znači... Ovo? Džogan je li? Nisam probala to. Plazma, reći da je plazma. Jeste. Ovo je najjača torta koju sam ja probala. A čekaj, mogu da te pitam nešto, Jeco? Ali evo, iskreno. Ajde. Da li vi vidite bilo kakvu komunikaciju moju sa Lunom ili bilo šta? Ne, ja vidim tvoju neku srčanost ka njima, a bez potrebe. A druže, ja nemam ništa. Iskreno tu ne računamo na bavu. Ja Gagija, iskreno ti kažem, a samo ti kažem, Gagija gotivim, zgotivila sam ga od početka, mi je bio tu iskreno s ovim stvarima što radi. Ne može, pa za matru treba da ostane. Ovaj, s ovim nekim stvarima što radi s Gagijem se ne slažem, ne komentarišam, suzdržam se, stiče Rune, boli me kurac, okej, okay, sam odnosila s njom, ne postoji osjeti. Nikakva emocija, veruj mi. Ne emocija, nego nikakav ništa, nego jednostavno, znaš ono kada ne misli, oni mene, ne misli meni ona loše, ne mislim ja, ali oni loše. To je to, cijela priča. Ništa. De, evo, de sam ja u priči sa njima, aj recimo. Evo sad ću ti reći iskreno, pa nek me osude, nek rade šta hoće. Ajde. Tvoja rečenica juče, Luna, nisi mi čak ni čestitala rođendan. To je katastrofa. Pa iskreno ti kažem, baš bez veze. Svi su mi čestitali, ona nije. Šta tebe to briga? Šta tebe to briga? Znači ja nekog da pozivam... Pa meni, evo samo ti kažem, meni je odvrto, na primjer, to kao... ne dođeš nekome, dobar si sa nekim, pitaš ga, pitaš me 100 puta kako si, pogotovo kad se desilo ovo sa Sanjom, pitaš me, a onda dođe rođendan i preko stola ti nekome ne pružiš ruku, nemoj da me zajebaš. Na što je uradila Jelena? Ovako, vidi, ovako prstom. Meni je to odvratno. Od svih zadrugara odavde? Svi su mi čestitali, svi. Ti jedino pitaš da li je Luna isječena torta? Ja nisam pitala. Da. Kod sam pitala, što lupaš? Isjeti te Luni tortu. Ej! Kada? Matora, to para uši ljudima, ne znam kako ne kapiraš. A sinoć misliš za ono? Svi su dobili. Kapiram ja što ćeš li mene da kažeš? To para uši, ne znam, znaš, ti ako kažeš da si isekli o Rozoviću tortu, to neće nikome zaparati uši. A ona je rekla isto i za Zoricu i za Luku isto. Šta? Da, samo pitala sam za ljude koji su dobili. A neće zaparati uši, zašto te zanima neko ko ti je donao na nekima? Zanimali su na tom trenutku ljudi svi koji nisu dobili tortu. Luka, Zorica, ona. Miljkovića ne razumem, Miljkovića tu na računa ne bi ni dala, čak maj, da. Njih četvoro nije bilo imalo tortu. Ja sam rekla, nemojte da sečete to, podelite svima. Majke mi. Pa iskreno, Ermina, ja nemam nikakve veze s tim, da li ću čuti. Dobro, evo, ti smatraš da je to tako, a da li ti vidiš nešto, da li ti, evo, mene sa mnom provodiš vreme, sad, da li vidiš da bilo šta tu? Ne vidim, ali ni ne treba da prideš značaju, treba se ponaš kao da ne postoji. Ma boli me kurac, a ti shvataš da je meni jedna jedina osoba u životu. A sad ti meni kaže ovako. Ti shvataš. Sanja i ja.
Evo, da li bi ti Sanja isto rekla što i ja? Što baš ti da se sekiraš? Da, ali ja Sanju razumem. Ti kapiraš, ja sad ali ja razmišljam sa njenim mozgom. E, ali ja je razumem. Sanja su u njenu situaciju. Ja bi se stavila u njenu situaciju. A da li bi se Sanja stavila u situaciju da je ona u realitiju, a da sam ja napolju da zovem Lunu da me isprati na operaciju? Šta bi bilo onda? Ti pritom, tu nisi sigurno 100% što se tu desilo. Nebitno, ja sam ljuta na taj gest. Razumeš? Jer je ona meni to ali potvrdila... Ali ti ne znaš da li se to desilo ovako, ej! Da potvrdila mi u pozivu, ženo Božje, ali mi je rekla u pozivu da, istina jedino je to. Jedino što sam ti ja rekla je da vidim u Sanjinom pogledu čudno nešto, kada te je zvala to i da istina. Vidim... To je istina, hladna je. Hladno. Nije ono povređena ljutnja, nego da li ćemo hladno to prepisati? Besu, nervozi, ljutnji, to sad ne znam, ajde, nebitno. Ja Sanju ni ne poznajem dovoljno da bi mogla ti komentarišem. Ali vidjela sam da je onako, po zonu, briga me. Pa rešila je. E, samo ti kažem, znaš kako ja poštujem kod ljudi osobinu, kad tebe neko kamenom ti njega hlebom, ja to obožavam kod ljudi. Zato ti kažem, potrudi se da ne može jedne sekunde da ti zameri. Kroz dva, tri pisma ti se provuklo to, vidjet ćeš realnost, će te udariti, vidjet ćeš klipove, sačekat ćete to, vidjet ćeš koju pravu. Znači da tu nešto postoji, klipovi postoje koji govore nešto drugo. Ja kao tvoja drugarica ću ti reći, ne matura, ti, ja ništa tu nisam videla strašno, ali prosto ne želim da razmišljam svojim mozgom u ovoj situaciji, nego da bi ti pomogla, moram da razmišljam i tvojim mozgom, kapiram ja. I mozgom Sanje, i mozgom Ljube, i mozgom, razumeš, kapiram da razumem ja sve. Kapiram ja tebi, jeco. Ali tebi delo je kao da je ona rešila da je to kraj. Ne, meni delo je kao da ćete... drago mi je da ćeš imati priliku da razgovaraš s njom. E, ja bi to... E, bravo, e, to ste htjela ti kažem. I da ja rešila. Ne, ne, ne. Teško će mi biti, samo da kažem, a pomirit ću se s tim. Ali ne bi se pomirila s tim da ne popričamo, da i ona ne rešimo neke stvari. Lepo je napisala ono čestici, jer nas lepe stvari... Mnogo smo... Pazi, prošli smo taj pakao i sve, i osudu, i ona, i javni linč, i sve je živo. Da bi sada... Šta, da ne bi bili prijatelji? U, to je strašno. Razumeš? Ona je meni veći prijatelj nego neki ljudi s kojima se družim ceo život. Idem da se presvučem pa ću doći. Predobra je. Predobra. Predobra. Da, su papreni ovi kolači. Papreni. Pa ta torta, to je ta kuća slatka koja proizvodi sve živo od slatkiša i sve. Tipa tanjer kolača, onih sitnih ti... Baš je dobra torta. Sjeli to? Zlobnica. Sjela? Zlobnica. Jutro mi je radio. Pa da, nego ja opet. Ona večeras nešto da smislim. Da napišem taj radio. Na pismo moram da smislim. Kom? Ha? Dakiju. Kome? Kakve spi... Drugih... Jebot. Da ja ću da ti pomognem, molim te. Znaš kako inspiraciju imam? Misliš? Da može? Od prilike možda kažeš par rečenica. Možeš ti me i da određuješ što ću ja da kažem? Ja mogu sve tebi da određujem ovdje. Toliko kredita imam kod tebe da mogu da ti sve određujem. Toliko. Eto odmah da ti kažem.